samo glumac. Znao sam da ću da budem glumac kada sam imao 5 godina, imao sam dve želje, to je da upišem Karlovačku gimnaziju i posle Akademiju umetnosti u Novom Sadu i ostvario sam. Ono što radim pred scenu, to je da ponovim tekst i koreografiju, jer nema tog rituala koji će vas izvući ako ne znate tekst i koreografiju. Nemam životni moto sem što sam uvek svoj. Eto, to je. Uvek sam svoj. Odmerena, čestita, fina, ne puši, ne pije, vodi računa o svom izgledu. Da sam užasno arogantna osoba. A ne... pa valjda nisam.